Ovo je dodatak. Evo me kod benzinske pumpe. Zvali su ljudi zbog svetiljki. Bojan Imković i ja smo o tome razgovarali. Međutim, ovaj dodatak je da vam prenesem, s obzirom da u Krupcu ima još dva ležeća policajca, ležeće prepreke. Čuo sam Tomicu Aleksića ponovo, rekao mi je da će sva tri da se rade, uz jednu ogradu da nije sigurno da će mašina da bude spremna danas, obzirom da malo duže nije radila čitav mesec, ali se nada da će sve biti u redu. Dakle, dragi Krupčanci, danas polako vozite, ljudi će da rade, da obeleže sve tri ležeće prepreke. Eto, toliko iz Krupca.